međutim, nema muža, mnogo mi je lepo. Još farbate kosu? Farbam ja i kosu i šminkam se i oblačim se i sve. Veliku volju imam za život. Ja? Htela bi da se udam, ali me neće niko. Ali neće me niko, molim te, kažu da sam ja stara, nosim naočare, nemam zube. Nećeju me, ja hoću, ali neće me niko.